Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz skupova. Potrebno je da za ova dva data skupa A i B nađemo njihov presek, uniju i razliku. E sad, prvo je potrebno da nađemo ovaj presek. Šta je to presek dva skupa? Presek su zapravo zajednički elementi. Dakle, tražimo koji su to elementi zajednički da bismo dobili taj presek. Dakle, ovde gledamo ova dva skupa i možemo da vidimo da jedinicu imamo samo u A, a nemamo u B. Trojku imamo u A, ali je takođe imamo i u B, tako da je trojka zajednički element za oba ta skupa, tako da ćemo da je ovde ispišemo. Četvorku imamo samo u A, peticu imamo u oba skupa, evo i ovde i ovde, tako da je to zajednički element, pa ćemo pisati da se i petica nalazi u preseku ta dva skupa i na kraju možemo da uočimo i sedmice, da se nalazimo sedmicu i u prvom i u drugom skupu i na ovaj način smo dobili presek skupova, odnosno sve zajedničke elemente. Jedini zajednički element iz ova dva skupa su trojka, petica i sedmica. Ajmo sada da nađemo uniju skupova, dakle ovo je bukvalno kao latinično slovo u je oznaka za uniju. Što se tiče unije, tu je potrebno da ispišemo sve elemente koje imamo i u skupu A i u skupu B, dakle tu su svi elementi. E sad, elemente ne bismo smeli da ponavljamo, dakle kad već napišete jedan element, ne morate ga pišete više puta. Ovde, što se tiče skupa A, imamo jedinicu kao element, onda u skupu B recimo imamo dvojku. Onda i u skupu A i u skupu B imamo trojku, pa u skupu A imamo četvorku, u oba skupa imamo peticu, pišemo samo jednu peticu, naravno nema potrebe dva put, u skupu A imamo šesticu, u skupu B sedmicu, ne morate ovako da ih pišete redom kojim ja pišem, može i razbacano da bude, ali nekako je malo preglednije da pišem od najmanjeg do najvećeg, da ih malo uredim. I onda imamo u skupu B osmicu i devetku i u skupu A desetku. Dakle, tu su svi mogući elementi koje vi možete da uočite u ova dva skupa A i B. To je zapravo unija kada obuhvatimo i objedinimo sve te elemente. Sad ovde imamo da nađemo A razlika B. Šta je to A razlika B? Dakle, to su svi oni u A kojih nema u B. Znači, koji su to svi elementi u A, a da ih nema u B? Evo recimo ovde imate jedinicu, ona se nalazi u A, ali je nema u B. Sa druge strane imamo četvorku, ona je takođe u A, ali je nema u B. Imamo šesticu takođe, nalazi se u skupu A, nemamo je u B i na kraju takođe imamo i desetku. Dakle, gledate sve one elemente koji postoje u A, a nema ih u B. A šta bi onda bila B razlika A? B razlika A bi bilo obrnuto, dakle to su svi oni u skupu B kojih nema u A. Koji su to elementi? Dakle, imamo dvojku u B, a nema je u A. Imamo osmicu u B, nema je u A. U A imamo sedmicu i desetku, takođe i devetku imamo u B, a da se ona ne nalazi u A. I ovim smo našli za ova dva skupa presek, uniju i razliku. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se uskoro sa novim zadacima. Pozdrav!